Iseckat ću jednu glavicu luka na šnitice. Iseckat ću i 2 čena belog luka. Iseckala sam luk i sada ću u tiganju istopiti 50 grama putera. Puter se istopio i dodat ću 2 supene kašike maslinovog ulja. Na zagrijanu masnoću dodajem luk, dodajem beli luk i pržit ću dok luk ne omekša. Na proprženi luk dodajem 500 grama pileće džigerice bez srca. Dodajem 1 lovorov list, dodajem kašičicu soli, bibera po ukusu i pola kašičice majčine dušice. Sve ću to promešati i pržiti džigericu na nižoj temperaturi da ostane sočna i mekana. Nikako ne sme da se preprži. Džigerica se ispržila i izvadit ću lovorov list. I sad ću vam pokazati kako treba da izgleda džigerica. Vidite kako je sočna i mekana i kako se lepo ispržila. I džigericu prebacujem u činiju. Također prebacujem i svu masnoću. I zatim ću sve usitniti štapnim mikserom. I ovako pripremljenu paštetu sipat ću u teglu. Obrisat ću vrh tegle. Zatvorit ću teglu i ovako pripremljenu paštetu čuvajte u frižideru i pojedite u narednih nekoliko dana. Sada ću vam pokazati i kakva je tekstura naše paštete. Ako želite da paštetu držite van frižidera duži vremenski period, morate obaviti sterilizaciju. Prvo ću obrisati vrh tegle. Zatvaram teglu sa čistim i novim poklopcem. Ovako pripremljena pašteta je slabo kisela hrana i sterilizacija se mora obaviti u ekspres loncu. Moj ekspres lonac je zapremine 6 litara i sipat ću litar vode. Zatvaram ekspres lonac i regulator pritiska nameštam na 120 stepeni. Stavljam lonac na šporet i od momenta kada ekspres lonaca dosegne temperaturu kuvaću 45 minuta. U slabo kiseloj hrani se razvija botulizam. Spore botulizma se ne mogu ubiti metodom vodena kupka i pasterizacijom. Mora se uraditi sterilizacija. Sterilizacija se može uraditi samo u ekspres loncu jer temperatura ključanja vode zavisi od pritiska. Samo u ekspres loncu voda ključa na 120 stepeni. I nakon 45 minuta kuvanja otvaram ekspres lonac. Vadim teglu iz šerpe i ostavit ću da se tegla postepeno ohladi. Kada se tegla ohladi, središnji deo poklopca mora utonuti. Ovako pripremljena pašteta može vam trajati godinu dana i duže. Kada otvorite paštetu, naravno teglu držite u frižideru i pojedite u narednih nekoliko dana. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!